Željko Vukčević je jedan istorič na sceni. Kreće prvi Željko, koji dolazi iz Podgorice, ima 22 godine, u timu Marije Šerifović, Duga, prva pesma, Dženo Lončarević. Ovde su dve drugarice, premda ova druga baš i nije drugarica, ali ajde, više rod, ali dobro. Mislim, životne priče neke. Dobro. Da. Ajde, čujemo šta je Željko spremio s Marijom. Izmišljala ćeš bolje i ne kreći, sto put sam vidio da loše glumim kraj. Jer ja se tebi vraćam čak i odlazeći, bez tebe svaki dan čisti je promašaj. Mi smo se voljeli prije rođenja, voljet ćemo se i poslije smrti. Mi znamo šta je tačno, mjera za beskonačno. Iskreno kao djete, evo me stojim tu. Nek se budale svete, hrabri opraštaju. Da bi se zvalo ljubav, traži kako daš. Da bi vidio dugu, dok i smrti moraš. Iskreno kao djete, evo me stojim tu. Nek se budale svete, hrabri opraštaju. Da bi se zvalo ljubav. Smrti moraš, da bi vidio dugu, pokisnuti moraš. Kaže Mili bravo, kaže Đorđe bravo, kaže Viki, Viki dala prva glas, tri glas ima Željko, a sada Enis Todić iz Novog Pazara, tu su supruga, tata i mama. Dobrodošli. Moja Saša. Da je tuga snijeg, Dino Merlin prva pesma. Momka koji nam dolazi iz Novog Pazara, kao ja se rekao. Ja znam gde si ti. U timu Cece. Ja ne znam s kime si ti. Bravo. U ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola. Kad oči zatvorim, da se ne umorim, eh, da je tuga breg, pa da je vjetar ogoli. Lepo. Ja ne bih mogao ni tad, ko što ne mogu ni sad, da te svaka čast. Znam da biste vi još ovde ostajali, šta da radimo. E, dođi, navratite. E, Tropski bar. Sveti dan. Pivo. A, pivo. Nemam, imam kafe, kaficu ovde. I ja napolitanke. I malo bi kafe. Pa će smo na želju. Tetka, kako je tetka? Dobro.
Vidi ga, ej. Da, da. Vlado Georgijev i Nigor, sve u jednom Željku, a? Tropski bar. E, kada smo došli na more, a? Vidi ovo. Ajmo, Željko. Kad otvoriš na ladno pivo, mar, ali dodat mi ga ti. Da se pucnemo pred put, pa da se uputimo mi. Jer tamo je srcu toplo i nama treba sunčev sjaj. Neki tropski raj će sve hajst, to ne staje, nego aj, nego aj, nego aj. Tako mi treba da se izgubim i od svega da se odmorim. Malo i djevoj kuda promijenim, pa neki mene neko odmijeni. Oh, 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 oh. Puno je posla bilo da odradim, pa trošim više nego što zaradim. Idem da zajmim pare, zajmi i ti. Uzmi sve što je potrebno i pakuj se i idem. Skivar. Bravo, Željko, hvala. Evo, dobili već vremenu 5 glasova. Bar od ovog reda ovde. Ponovo Enis Todić iz Novog Pazara. Ne znam gde si, Magla Band, druga tako pesma. Tako mi fališ da mi dobro nije. Možda ponekad setiš se mene. Treba mi malo tvoje infuzije za moje vene. Ne znam da li da ustanem ili da odustanem. Zaboravim, a nema Boga. Tako mi nedostaješ, pod kožom ostaješ ko žaoga. Raspadam se, ne znam gde si. Srce mi ostalo na toj adresi. Ako je istina da tuđa jesi, da duši me ponesi. Treba mi pojačana doza tebe. Onako padam, dok ti se nadam. Tako bih hteo da te vodim negde iz ovog grada. Ne znam da li da ustanem ili da odustanem. Da te zaboravim, a nema Boga. Tako mi ne postaješ, pod kožom postaješ ko žaoga. Raspadam se, ne znam gde si. Srce mi ostalo na toj adresi. Ako je istina da tuđa jesi, na duši me ponesi. Raspadam se, ne znam gde si. Srce mi ostalo na toj adresi. Ako je istina da tuđa jesi, na duši me ponesi. Da vidimo, pet, bravo! Dakle, Saša Popović je dao 12. glas, time ih je učinio izjednačenim. Bravo, momci, bio je to Željko Vukčević iz Podgorice na poziciji 1 i Enis Todić iz Novog Pazara na poziciji 2. Bravo, momci, svaka čast. Zadovoljili ste očigledno kriterijume ovog kruga, prema tome možemo na preglasavanje. Dobro, ugasite nam tastere. Treba da idu obojica, šta ćemo na preglasavanje? Puštite i Viki. Pa zašto? Mani se, Viki, ajde. Pa dobro, to može i posle svega. Lako samo. Ovde ima svašta večeras. Ja, ja. Dobro, idemo na preglasavanje. Ali i vi, Sale. Četiri, molim? I ja moram, naravno. Pa to. Tri, četiri, sad. Tri. 3-3. Jel moguće? Moguće je. Iako ste pevajte. Tako da lepo... Ajde, prvi peva Željko Vukčević. Šta pevaš? Izvoli, Željko. Može brani od zla. Toša Preski. Ajde. Tiho.
Bože, meni tako malo treba, ispod ovog svetog neba, topla postelja i njena oka dva. Šalji anđele čuvare svoje, jer je duša, duše moje, brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, Bože, duše moje brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, kad ne mogu ja, Bože, brani je od zla. Bravo, care! Hvala. Enis, šta pevaš? Dobro večer, Kugo, naravno. Ajde. Dobroveče, tugo suđena, takva još nije rođena. Pod ovom kapom nebeskom, ovom šatrom cirkuskom i mojom dušom bosanskom. Dobroveče, dragi drugovi, vama ću dušu da otvorim. Prođe i ovaj dan bez nje, i godine proći će, Bog mi ne da drugčije. Ako su krive kiše što te nemam više, da Bog da nikad ne prestale. Ako su hladne zore što lome prozore, da Bog da nikad ne svanule. Kad me i ti ostavi, kad me i ti stade, kad me i ti prevari, neka me ne bude. Dobro, gasite zastare, molim vas. Željko ili Enis, dakle Saša i vi ste sad u igri. Gasite tastere, da, ja sam moju gasio. Da. Dobro, Viki, ugasite se. Đorđe, gasim. Dobro, idemo, pazite. 3, 4, sat. 3, 3. Pa isto smo glasali. Pa jest. Dakle, stvarno ste ujednačeni, evo, dokazali ste to više puta. Molim te, jedna rečenica, jedna rečenica. Danas mrcvari. Može. Ali što, kad je već 3-3, obojice idu dalje. Ni jedan, ni drugi nisu bili savršeni u ovome što se zove a cappella pevanje. Da, čuo sam. U onome što su prikazali u prvom regularnom krugu, pusti ih, nek prođe obojica, tako ti sve. Ali zaslužuju i svakako samo ćeš ih džabe maltretirati. Ili baraž obojica. Čekaj, Đole. Mrcvariš mene, ja sam žena u godinama, mrcvariš dobro ovu decu, prestani da nas maltretiraš, prepusti decu, ne, šta ne, ti je? Ne, to je dobro što tebe mrcvari, to je okej. Okay. Ma čuti, bre ti, pusti decu direkt. Ti si žena u godinama. Pa kad treba, pustiš decu. U dobrim godinama. A ja nisam čovjek u godinama. Ne, ti si mladić. Ja sam mladić. Sad si mladić. Alo, ljudi, čekaju me gosti. Ajde, pusti fini dečkić. Šta hoćeš ti, Viki? Da šta hoćeš? Da pustiš jedan fini dečkić. Ajde, dečkić, budi ljubazan i pusti ovu decu da idu. Ovo je da idu lepo u baraž i da vidimo. Tako je. Baraž. Je to lepo što nije? Tako je. Nisi bili dobri sada. Samo polako. Šta kaže Bekuta? U baraž. Šta kaže Snežana? Baraž. Šta kaže Mili? Mili, progovori. Baraž, ako možda... Ne dolazi u obzir. Šta kaže Đole? Ma nemoj. Direktno ba. Željko je bolji. Šta kaže Viki? Direktno ja za dva. Znači, ovako, duplo. 3-2, jedini ja kažem... Oboje prolaze. 3-3. I opet 3-3. Ajde, ajde. Ne, pa ne, ne mogu da ide. Ajde, može direktno da ide. Ajde, publika. E, ali čekajte, ljudi. Ajde, publika. Da vam kažem, ovo je već nasilničko ponašanje. Baš me briga. Ne, ovo je... Pa nastavite da idu obojica. Sale, nije u redu, baraž, opa. Baraž, kažite baraž. Ne. Opa, opa, opa.
pritiskom. Dobro, sustili. Bra, apsolutno pod pritiskom. A šta si uradio sad? I neko će ispasti zato što je neko zauzeo neko mesto, ali dobri su. Ajde, dobri su. Željko i Enis otišli su baš tamo gde i pripadaju u četvrtfinale. Prema tome, momci, zaslužili ste. Nemojte to sumnjati ni jednog trenutka. Nema komentara, možda idete. Ajde. Hvala puno.